Dobro veče, dobro veče, dobro veče. Niš je od danas pa naredne 4 dana da budu u znaku košarke, pa i ovo naše veče na neki način obojit ćemo košarkaškim temama. Prvi čovek Niša i drugi čovek Srbije kada reče o košarci, odnosno Košarkaškog saveza Srbije. Naš Niš je Dule Projević, moj prvi gost. Jedan aplauz, Dule, da vidimo kako hvataš loptu. Bravo, Dule, uzvrati. Poštovanje. Zdravo, živo, dobrodošao, ovo je tvoje mesto. Da, pozdravio muziku, naravno i ove noći u našem studiju. Laka panela, Rašić, Kovac, i desim, ko što kaže, op, došli tako. Moje druge gošće je šarmantna, moje druge gošće je ugledna doktorka, moje gošće je i književnica, ona je lepa, ona obožava sport, obožava život i sve što vole mladi. I ona je mlada, doktorka Tatjana Bogdanović. Ja neću da baci loptu, bit će onako pristojan, danski. Reče, draga Tanja, dobro mi došla. E, sjajno osjećamo ove večeri, bit ćeš u društvu sportista, izvoli sedi. Moj treći gost je predsednik Društva novinara Niša i čovek koji je uspešno nastavio sjajnu tradiciju studentskog i lista kojeg volimo presinga, čovek koji voli strip, futbol, košarku, čovek koji voli sve što vole mladi, je tako? Dejan Kostić! Iza njega aplauz. Desi, prijatelju, dragi kolega. Dobro mi došao. Izvoli, ovo je tvoje mesto. Sa nama, kao što smo rekli, Laka panela. Ajmo, 1, 2, 3, idemo sad. Ne pitam ništa, jer znam da znaš. Ja znam da znaš potpuno sam na ovom svetu što mi je naš. Nemoj da brineš jer srce zna i nebo zna. Ti imaš mene, a tebe ja, a tebe ja. Jedino to se zove ljubav. Jedino to ti treba sada. I ti i ja u ovom gradu. Lej protiv mraka. Jer znam da znaš, ja znam da znaš. Potpuno sami na ovom svetu što nije naš. Nemoj da brineš, jer srce zna i nebo zna. Ti imaš mene, a tebe ja, a tebe ja. Jedino to se zove ljubav. Jedino to ti treba sada. I ti i ja u ovom gradu. Lej protiv mraka. Radio
a nebo sam. Ti imaš mene, a tebe ja. Dule, koliko imaš vremena sad kad je košarka u znaku Niša, kad zvoni telefon na svaka dva minuta? Jako malo, ali naravno, rekao sam iz 50-a prema tebi, prema ovoj televiziji, našli smo vremena i za ovo i naravno svo poštovanje prema gledocima ove televizije. Niš je u znaku košarka, očekuje nas četiri sjajna dana, očekuje nas ponovo dobra atmosfera, budući da karata, što se kaže, nema ni za lek više. Jeste, tako je, nego žele samo na početku da se izvinim gledalcima, pošto sam jako često u medijima, da večeras ne otvaraju frižder, možda iz friždera. Pa Dule, vreme ti je sad. Ako nećeš sad da budeš kad je Niš u znaku košarke, a nisi nešto. Čini ti se, znam neke druge sa kojima i u frižderu se družim. A i druga stvar, samo još jedna stvar sa najave, da napravimo malu ispravku. U Nišu postoji prvi čovjek koji je zadužen, to je predsjednik regionalnog saveza Uroš Parlić, a generalni sekretar je Aleksandar Jocić, a tačno je da sam ja jedan od četvorice potpredsjednika, od četvoro, izvinjam se, potpredsjednika Košarkaškog saveza. Ja sam ono po funkciji, po piramidi posmatrao tu stvar, pa sasvim je logično ako je drugi čovjek Košarkaškog saveza Srbije, da bude po pitanju košarke onako, po toj vertikali. Neće da nam zamere, naravno, to su naši prijatelji, ljubitelji sporta i košarke. Svi mi u košarci, pre svega prijatelji. I naravno i u sportu. Tačno, karata nema ni za lek, telefoni, mislim, non-stop zvone, mislim da je to uzaludno. Nikada ranije nego što je bilo sada, ulaznice nisu puštene. Mislim da su organizatori, a oni jesu, Regionalni košarkaški savez Istočna Srbija, uradio sve pripreme mnogo ranije nego što je možda bilo i prethodnih godina, ali interesovanje zaista veliko. Juče sam se malo šalio, evo da kažem, i ekskluzivu i sa trenerom, pošto su juče došle ekipe koje nastupaju večeras, i Zvezda, i FMP, i Vršac, i Spartak, sa trenerom Crvene zvezde i sa trenerom Vršca, rekao sam, ako sada donesete odluku i kažete da je lepo vreme i da bi igrali na stadionu Radničkog, stadion bi bio pun. Tako da, mislim, apelujem na sve ljude da shvate, da imaju razumevanja prema organizatoru, jer nije samo stvar ulaznice i doći do ulaznice, već je organizacija jako komplikovana. I jako je lepo, Dule, evo, složit će se i Tanje, jako je lepo vidjeti zvezde naše Euroligije i Simonovića, posebno našeg Jovića, koga onako najsilnije pozdravljamo ovom prilikom, vidjeti ih onako uživo na parketu. Tanja voli sport, ili tako? Volim, naravno. A košarku? Posebno. Jel navija za neku? Tu se najviše volim da gledam boks, iskreno rečeno. Spike! Odakle tako boks odjednom sada? Pa nije odjednom, nego to je iz detinjstva. Sa tatom sam volila da gledam boks i onda me to vezuje za oca i tako to je. Posebno emotivno reagujem na to, tako da volim stvarno da gledam boks. Onako, znam da imaš dvojicu Delija u kući, pa silom prilike i moraš da pratiš sport neka. Šta najčešće u sporta ovako? Pa, kažem, eto, boks najčešće, košarka i tako. Eto, uglavnom, to. Žene ipak više preferiraju košarku nego futbol. To mi se čini. Onako, gospostveniji za dame sport mu dođe nekako. O ukusima ne treba raspravljati. Ono, voli da se Tanja, ono što se kaže, baš onako strasno gleda sport, pa onda navijamo za našu reprezentaciju, navijamo za Zvezdu, Partiza, nije bitno, za koga, pa ono, kikiriki, grickalice, čips i sve to. Jeste, obično i sinu dođu drugari, pa onda bude onako bolumenta, pa onda... Onda mama sprema kiflici, jel' tako? Pa mama sprema šta sprema, šta god da sprema, ali tu sam. I obavezno posle utakmice svi budu gladni, to je neverovatno. Tako je. Ja znam da deki voli fudbal, a košarku? Naravno, naravno. Čak mogu da kažem da mi je košarka draže od fudbala. Drago mi je što će u naredno 4 dana naš grad da bude centar košarke. Ja bih voleo da to bude jedna odskočna daska, pa da tako naš grad postane centar košarke ne samo 4 dana, nego svih 365 i da eventualno nekim narednim godinama naš Konstantin ili neki drugi niški klub bude i član regionalne Jadranske lige. Zašto da ne? Jeste, deki, ja vrlo dobro znam da ti voliš sport, da si navijač i da pratiš sve i kod nas i u Evropi i po pitanju fudbala, naravno.
najvatreniji, jedan od najvatrenijih navijača Arsenala ovde u Nišu. Moram da priznam da Arsenal ima zaista veliki broj navijača ovde kod nas. Evo, samo iz mog najbližeg okruženja njih četvorica su strastveni navijači. Da li to ima veze sa crno-belom bojom, ne znam. Ti se verovatno ne slažeš sa tim. Ja mislim da u Nišu takođe postoji jedna dobra grupa navijača Chelsea, kada reč o Premier Ligi. E, dobro, a kad će ovo malo sport više da čitamo u presingu? Da li je to opredeljenje, da li je to možda u nekoj budućnosti, da barem onako vrhunski sportiste na neki način presingu? Evo, recimo, ja bih voleo da uskoro imamo jedan tekst o nekom niškom klubu u nekom evropskom takmičenju. To bi zaista bilo lepo. Imali smo, naravno, kroz istoriju presinga dosta tekstova o sportu. Recimo, čuveni su bili tekstovi AC Blagojevića, koji otprilike tako piše na svake 4 godine po jedan tekst u presingu. Bili su čuveni njegovi tekstovi o naravno neuspehu naše reprezentacije na svetskom prvenstvu. Nekako se uvijek to... Eto bi što 2010. Južna Afrika. Naravno, to se uvijek tako pogodilo da presing izađe nakon prvenstva, naravno na kome se mi nešto ne proslavimo baš kako treba i to mu da savršen šlagvor za jedan izuzetno duhovit tekst. Čak i prvi tekst koji sam ja pročitao iz presinga pre nego što sam bio je upravo Blagojevićev tekst o svetskom prvenstvu 98. godine. To zadovoljstvo Blagoviću neće dati košarkaši. To zadovoljstvo Dule neće da mu daju košarkaši. Da, naravno, nego teo sam, znači, stvarno sam zapanjen. Aleksandar je počeo mnogo češće da piše sada. Pošto je ranije pisao jednom u 6 godina. Da, šalim se, naravno, jako mi je drago što sam sa ovako eminentnim gostima, a iznenadio sam se vrlo prijatno i oduševljen sam izgledom presinga, jer sam ja radio u Studentskom kulturnom centru 95. godine, kad je presing izlazio. Čak mislim da sam dva, tri teksta u presingu. To i dalje je Studentsko-informativni izdavački centar. To je jedna jako lepa institucija i stvarno je taj presing uticao na, kako se kaže, na nas koji smo tad bili studenti ili smo tek završili studije i kao jedan kultni časopis, što je onako subkultura, što se kaže, i naravno autori koji su pisali u njemu su zaista kasnije nastavili sa ozbiljnim radom. Mislim da je i Kokan Mladenović pisao za taj časopis. Aneta, da bome. E, to je interesantno da i dan danas postoji taj kontinuitet u presingu. Vremena su se menjala kroz istoriju presinga, ali uvek jedno drugo, alternativno mišljenje, uvek promocija onaj i subkulture i nekih vrednosti i neki tekstovi koji na drugo mesto ne mogu se pročitati. Naravno, kad god neko sa strane vidi, pogotovo ove naše komšije iz prestonice, uvijek se onako oduševe. I uvijek im je bilo ono prvo pitanje, zar je moguće da se tako nešto postoji van Beograda? Znači, eto, došli smo do toga da bukvalno bilo šta što vredi, što je onako zanimljivo, nesvakidašnje, mora da bude nešto što je u Beogradu. Međutim, evo, mislim da je presing svojim postojanjem, jer mi smo prošle godine proslavili 4. veka postojanja, što je za jedan časopis južno od Bubanj potoka, morate da priznate značajan jubilej. Znači, može da postoji i može da traje. Kako gleda naša književnica, Tanja Bogdanović? Ne, maksilofacijalni hirurg, sada književnica. Na sve ovo. Svakako ljubitelji pisane reči. Dobro je da postoje ovakvi časopisi. Tako je, naravno. Pa, prijatno me iznenadilo baš ovako da ovakve reakcije i sve, sviđa mi se sve to. Sad je meni jasno zašto vi volite boks, zbog maksofacijalne hirurgije. Da, ja sam zaista oduševljen kvalitetom štampe, reprezentativno izdanje i znam, dok sam bio, uvek smo, što je Dejan rekao, da je ovaj, zaista je za ponos ovaj list koji izlazi južno od prestonice. Jer je, naravno, i Kragujevac ima Studentski kulturni centar i Beograda i nama su uvek bila ta reprezentativna izdanja tog presinga. Tanja, juče obeležen dan zaljubljenih i Sveti Trifun i sve to mi u paketu i kažemo sve što ima veze sa onim najlepšim stvarima u životu i te kako treba proslaviti. Kako si ti obeležila te dane? To mi je živo zanimljeno. Pa o neki cvetić, neka ruža. Znaš kako, pravo da ti kažem, Žile, dežurala sam. A je bilo nekih ruža na dežurstvu? Da li je bilo ruža? Da.
Pa znaš kako, ja sam više za ruže onako i iskazivanje ljubavi u tokom tih 364 dana ostalih, a ne samo taj jedan dan. Ne. 8. marti, imate sada dva dana, 8. Da, marti, dan zaljubljeni. Da, zamisli da svedemo samo na ta dva dana, pa to je. A kojim poklonima se Tanja najviše raduje? Kojim poklonima? Pa poklonima od srca onako. Eto. Nebitna je materijalna vrednost poklona, bitno da je od srca nešto i nešto što... Ako, ja kad poklanjam, uvek gledam da poklonim osobi nešto što ona voli, tako da unosiš sebe, znači, u to i svoju ljubav unosiš u izbor poklona, zar ne? Na, jako je bitno i ono što su zaboravili, Tanja, to je posveta. Kada poklanjaš nešto, tako, pa ono parče papira na kojem napišeš najljepše reči, to je sad prestalo nekako. Ili, pa i nije prestalo. Nije. Zašto prestalo? Evo, ja volim da poklanjam svoje knjige, recimo, i uvek napišem posvetu. Spram čoveka naprimer, i posveta. Naprimer, da. 200 miliona ruža, neka je procena, se poklone na Dan zaljubljenih. Dule, bilo poklona. Poljubaca sigurno da da. Pa da ti kažem nešto, ove godine nisam stigao kao i ranije zbog organizacije. To je 364 dana, više sam za ovo što kaže. Što kaže, nego je vrlo važno da li je juče, pošto je bilo dežurstvo, da li je bilo intervencija, da slučajno nije se preteralo u tom danu zaljubljenih ili u slavlju. Nisu bili baš toliko strasni. Da, da. Tako da je to. A šta mislite o tome? Stiče se utisak, što se više Dan zaljubljenih prima kod mlađih, to više slavimo Svetog Trifuna. Ima malo srpskog inata. Jel delite moje mišljenje? Ima. Dobro, ima toga, tačno. To nije loše. Kako neki gleda na te stvari? Pa, na te praznike svetske? Meni je Sveti Trifun, kako beše ono, zarezojle. Zarezojle. Da, jako bitan svetac, jel te? Pogotovo što vrlo često volim tako sa svojim prijateljima da im ono, pružam više moralnu podršku prilikom orezivanja vinograda i sličnih stvari. Inače, ja sam proveo Dan zaljubljenih, odnosno 14. februar u okruženju svoje porodice, zato što je moje majci tada rođena. Da, pa baš lepo. Pazi, Sveto, i Sveti Trifun, i mami rođendan, i Sveti Valentino, baš onako pravi razlog za jedno dobro slavlje. Ljubav i vino idu zajedno. Naravno, uvek je to kako se zove lepo. Ja sam ga probao malo u hali, a onda me je ćera naterala, čekala da prođe 12 sati, pa je išla tetki da čestica rođendan i kupila je poklon, tako da je i ta ljubav koja pokazuje dete moje, mislim, je jako dirnula i to je lepo. E, u poslednje vreme, sličan utisak i te čestitke i ti pokloni, sve ide nekako preko društvenih mreža, preko Facebooka. Ne kažem da to nije lepo i ne kažem da to sve nas ne raduje, ali čini mi se da smo zaboravili onaj stari dobri običaj da okrenemo telefon ili pak zakucamo na vrata na minut, dva i da kažemo srećan rođendan, neke srećne godišnjice i to. Da li je to posljedice vremena u kojima živimo i ovaj tempo ili nešto drugo? Tanje, pa sve zavisi, o ljubavi pričamo. Da, o ljubavi. Pa sve zavisi da li ćemo da dozvolimo da nas uhvati kolotečina i da upadnemo u jednu pastoznu masu ili ćemo da zadržimo svoj identitet, svoje interesovanja, svoje stavove životne. I po meni je jako lepo čuvati i negovati sve ono što je lepo. I između ostalog, eto, i ta pisma. Ja sam, eto, recimo, baš i volim da napišem pismo. Jutro sam se setila baš toga, moje prvo gostovanje na televiziji je bilo kod Ruške Jakić. I njoj sam poslala, bila knjigu svoju sa posvetom i napisala sam joj pismo. A inače sam očuvala lep rukopis, onaj krasnopis. Znači, ona je toliko bila oduševljena žena tim mojim pismom i tim načinom na koji sam ja kontaktirala nju, tako da, kažem, eto, treba zadržati te neke iskonske, lepe vrednosti koje su večne. Šta radi tetka Ruška sada? Ruška Jakić. Šta radi? Ona je čudo žene, jaka je nakon, pazi, neverovatna. Ali neverovatna, ja nisam mogao da verujem, u stvari, ona je slala jednu poruku, bez obzira na godine, bez obzira na sve, budite dama. Stvarno čudo od žene. Ne kažem da mi je bilo nešto posebno simpatično, da se ne lažemo, ali sam cenio to što... Važno je da čovek ima svoj stil, da li muškarac, da li žena, ali da ima stila. To je najbitnije. I da ima svoj jedinstven. I da bude dosad u tom stilu. Pa dobro sad, Bože moj. Pretpostavljam da i deki kao što obožava Chelsea, tako obožava lik i delo. Pa recimo da mi nismo njena ciljna grupa. Ali je dosledna bila. U onome što je ona radila, bila je više nego dobro.
više nego dobra i koji su i kakvi su došli posle nje na velikim televizijama, njoj skidamo kapu. Vreme za još malo muzike, hoćemo da čujemo, hoćemo malo ubrzamo malo ritam. Ajdemo, kako si košarkaš. Ajmo. Ostvareni ljudi i nameće se ono pitanje kakav je taj put do profesionalnog i nekog ličnog i privatnog uspeha. Dule, ovo je recimo organizacija ovakvog kupa i tradicija u Nišu održavanja kupa Radivoja Koraća jeste i vaš lični uspeh jer ste na tom zadatku, koliko ja znam, desetak, možda i više godina. Pa jeste, 53 puta se za nacionalni trofej igralo u Nišu, 53 puta se igralo uopšte za nacionalni trofej, od toga 13 puta u Nišu. Neposredno sam učestvovao u 8, ali zaista ne zvuči neskromno, nego onako kako jeste i kako mislim. Nije to moj lični pečat, mislim da je to zasluga pre svega Nišlija. To sam uvek govorio, kažem i sada, zato što vole, zato što oni daju tu energiju svih ljudi koji su uključeni u čitavu organizaciju i naravno samih sportista. Jer nikada, imali ste situaciju da čak 5-6 klubova iz prestonice
treba da učestvuju na završnici tog finalnog turnira, treba da dođu u Niš, imaju određene troškovi smešta jeftinije, lakše bi im bilo da se to takmičenje održava u Beogradu, ali su svesni sve topline, sve draži koje im pružaju Nišlije i zbog toga se zaista raduju odigravanju finalnog turnira ovde. Znači, kada to znate, onda nije teško i da vi vašu energiju, posvećenost, srce i dušu date za organizaciju. I za respekt je činjenica da i Zvezda i Partizan imaju jedan, ajde kažemo, neverovatan tempo, nadljudske napore, fizički da izdrže utakmice na 2-3 dana, Evroliga, Jadranska liga, takođe ova ABA liga, bukvalno na 3-4 dana se igraju utakmice, već je zamor materijala prisutan, već to nije konstanta u igri ni Zvezde ni Partizana i ipak imaju vremena da dođu u Niš na jedan kup koji ima tradiciju, a koji je hajde, izgubio neki, ajde kažemo, regionalni, odnosno evropski značaj, ali nije nacionalni. Tačno, da, nije nacionalni, to je borba za prvi trofej. Tačno je da nema regionalni i evropski značaj, ali opet je dobro što ima nacionalni i što mi čuvamo tu tradiciju. E su nam došli, u punom sastavu i Zvezdi, Danilović došao? Ne, on dolazi, ja mislim, sutra. E pa dobro, biće tu. Da, biće tu, biće mnogo gostiju, mnogo bivših reprezentativaca, sigurno će biti bivši selektor Dušan Ivković. U sjajnju, dolazi Dušan. Sadašnji je u Nemačkoj sa svojim ekipom, ali doći Jovica Antonić koji mu je pomoćnik. Nažalost, Čkabora Stanković je pre par dana pao i valjda mu je na prso kuk zvao i izvinio se što ne može dođi. Imao je neverovatnu želju da dođe. Mnogi ljudi iz sveta košarke, ne samo iz Srbije, nego iz okruženja, žele da dođu i to je najveća vrednost i to trebamo da čuvamo i da gajimo. Pomenuo je Dule povredu kuka. Na maksilofacijalnoj hirurgiji imali lečenje sportskih povreda? Da li to radite? Kako da ne, kako da ne. Jeste? Traumatologija nam je inače dosta zastupljena, a u traumatologiji naravno jedan dobar deo otpada baš i na sportske povrede. Znači, samo što su povrede, znači, u predelu lica, mekotkivne, a takođe i prelomi kosti u lica, znači, koji su nastali u toku... Sve ti slučaj da operišeš, da radiš hirušku intervenciju? Svako od nas, bezbroj. Bezbroj puta. Ma kako da ne, kako da ne. Koje su najčešće intervencije na licu? Daleko bilo, pretpostavljam da to ima veze sa melanomom. Pa kod nas su, nažalost, najčešće onkološka hirurgija. Onkološka? Da. Onkološka hirurgija, znači tumori glave i vrata su jako puno zastupljeni i traumatologija, to je ono na što je najčešće. Tako je, povrede. Povrede koje, znači, nastaju i sportske povrede, i zadesne, i u saobraćaju, i tuče, mislim, nažalost, agresivnost. Mnogo je. Pogotovo onako noću oni vole tako da nas obilaze. I svašta se danje nagledala u životu. Pa i nagledala i naradila i svačega, eto. I kakav je utisak? Su zahvalni ti ljudi koji posle toga dođu kad im sanirate povrede i ne ostanu onako ožiljci kakvi su možda očekivali? Pa znate kako, to je izazov našeg posla. Kad vidite recimo saobraćajna nesreća, paraskup usano jedno lice, kaša od lica, pa kažem ali dešava se, vidite kako. I kada dođe čovek koji je izgubio svoj lik, a najviše što bi voleo da premota taj film unazad, da pre tog momenta kad mu se desila nesreća, ali ne može taj film da se mota unazad, ali zato smo tu mi opet da vratimo sve to na svoje mesto i tu je jako bitna kreativnost i ljubav prema tom poslu, da uložimo maksimum sebe, da vratimo tom čoveku osmeh na lice. I mislim da je to naša najveća satisfakcija kad se vrati osmeh na lice čoveku i vrati mu se onaj njegov najdraži lik koji voli da vidi u ogledalu. Mene je uvijek zanimalo kako se vi, hirurzi, a naročito vi koji se bavite licem, vratom, fizičkim izgledom, estetikom, kako se osjećate kad sve to radite? Pretpostavljam, velika doza odgovornosti, naravno, kod svakog hirurga, neverovatna. To prijetno, mislim,
Prijatno u smislu da imate želju da vratite nešto, što ono što kažete osmeh. Tu je potrebna ogromna ljubav, stvarno. I svako od nas strasno voli hirurgiju. Tu ne možeš da ne voliš strasno hirurgiju da se baviš time. Znači, jednostavno ne biva, što bi rekao naš narod. Da ima nekada se u želucu ono kao pripalo muka od jako teške i grozne slike? Ma, grozno. Grozne smo mi navikli na svašta da gledamo od toga. Na to smo, jednostavno, mislim, ne reagujemo to na taj način. Ali meni, recimo, i dan danas, i mislim da do kraja radnog veka će mi biti tako, ako boli pacijenta, kad u lokalnoj anesteziji nešto se radi, pa nekad ne može, recimo, kad su infekcije prisutne, pa sad ima neki apses, gnojnu kolekciju, i sad ti koliko god da mu staviš anestetika, ne možeš u kofu gnoja da, beznačajno je. A moraš da uradiš intervenciju, i kad boli pacijenta, vrti mi se u želucu, stvarno mi se vrti. Znači, to jedino, ne mogu još da oguglam na to da mi boli pacijenta, ne volim da boli pacijenta. Sanja, si nekad sanjala neku intervenciju? Uf, kako ne žena, kako ne. Svako od nas i sanja, pa razmišljamo da li smo sve uradili kako treba. Pa sve smo preduzeli šta treba, da li će to biti dobro. Znači, jedno je ono što je najlepše, veruj mi, najlepše je kad skalpelom možemo da rešimo problem. To je najveća satisfakcija kad možeš da rešiš problem. Ja vam skidam kapu. Ne znam, deki, šta ti misliš, želo bi da čujem tvoje mišljenje, ali ti ljudi koji rade naročito na licu, rekonstrukciju posle povreda, Mislim da to pre svega ne može svako. I mislim da bi se uopšte bavio neku takvim izuzetno stresnim, čini mi se vrlo često i nezahvalnim zanimanjem, mora zaista da voli to što radi i naravno pre svega mora da bude dobar čovek. Stresno, da. A ovo što ti radiš, pretpostavljam, i tu je velika doza odgovornosti. Prvi čovek Niško Presing, da vam je odgovorni urednik. Naslediš, odnosno da napraviš kontinuitet u kvalitetu Presinga, u aktuelnosti, što jeste veliko. Što se toga tiče, ja sam imao zaista lak posao, zato što su moji prethodnici onako napravili jedan izuzetno dobar temelj. Na meni je bilo samo da ja nastavim u tom pravcu. Inače, mislim da si dobro odabrao večerašnje gosti, jer iako smo iz različitih branši i Dule i ja, i naravno Tanja, pardon, svi mi moramo da se bavimo našim zanimanjem koje su vrlo komplikovana, ali mislim da ne postoji tu ljubav prema tom poslu, jednostavno ne bi zaista to moglo tek tako da se radi. Znači, nije to ono običan službenički posao sa lupanjem pečata i potpise i slične stvari. Ovde zaista mora da postoji ta ljubav prema poslu, jer vrlo često su neke stvari pokazuju da jednostavno bez toga nije moguće raditi. Dule, te još nešto? Da, pa ključna stvar je to što je Tanja rekla, a to je strast. Znači, moraš da voliš to što radiš, da imaš strast, da daš celog sebe i da imaš ljubav prema tome, kao što i Deki rekao. Pretpostavljam, Dule, da od tvojih košarkaških dana do danas nisi ni pretpostavljao, u ono vreme nisi ni sanjao da ćeš čitav život da ostaneš u košarci. Nisam živo, da budem iskren, ne. Ja sam završio prava. Više sam imao afiniteta prema difu i prema sportu, to jesam, jer sam iz takve porodice i majka i otac su mi difovci, ali mislim, tek sam kasnije saznao zašto je moj otac insistirao da studiram prava, jer je on kao mlad studirao pravo u Beogradu, pa je imao nesrećan slučaj, otac mu je rano preminuo, pa se vratio, onda je ovde završio dif i majka isto i verovatno je želeo da nastavim tradiciju svog dede koji je bio pravnik, njegov otac i koji je bio državni tužioc i onda je uporno vršio presiju na mene, da tako kažem, da studiram prava. Da si bude advokat, je li tako, ili sud jednog dana? Da, ali nijednog trenutka se nisam pokajao i sigurno bi zabrao posle, i sigurno bi opet da budem u prilici izabrao to. Jer pored znanja i širokog spektra posla gde mogu da radim, stekao sam na tom fakultetu prijatelje koje, mislim, večno sam im zahvalan za to što su mi prijatelji, što održavamo kontakt i to je, na primjer, zapravo to je moje najveće bogatstvo. Tanja, svako od nas, pored svog osnovnog zanimanja, ima neka interesovanje, nešto. Kakve veze ima maksilofacijalna hirurgija, sve ono što smo malo prepričali, sa pisanom reči? Kako je Tanja našla tu vezu?
Je li to onaj hobi, je li to ona razrada, je li to ona druga strast koja mora postoji paralelno u čoveku? To je opet ljubav, opet ljubav. Kako je Tanja krenula da piše? Pa znaš kako žele, ja sam još i u školi kad sam bila sam baš ovako sam se isticala u tom literarnom delu takmičenja i tako dalje, ali kasnije jednostavno fakultet, dvoje dece, specijalizacija, sve to iziskivalo mnogo energije, mnogo vremena kojima sam morala, znači, apsolutno da se posvetim, tako da kada sam sve to zaokružila, onda je došlo na red onako ono nešto iz mog unutrašnjeg bića. I iskreno, krenulo je, poteklo je sve to iz mene kad sam otišla na Ostrog 2009. godine. Ja sam imala izuzetno veliku unutrašnju potrebu da odem na Ostrog. I to što mi se tamo desilo, ja stvarno ne mogu da poredim ni sa jednom impresijom nekom u životu. To nije slučajnost. Smo uzeli u obzir... Daleko od toga da je slučajnost. Znači, čak sam i pre toga, otišli smo, to je bilo leta kad smo išli motorima na more, pa sam pala s motora, bila sam sva oguljena, ali sam ja jednostavno naumila... Da, bila i majkerka naše gošće, ne znam da li ste znali to. Ali sam naumila bila da idem tog dana na Ostrog ili da se crkne, razumeš? I stani motorom, idete na more, padaš s motora, oguljena noga, hvala Bogu, nema preloma. Ti to znaš najbolje. I kažeš, idem na Ostrog, i kažeš, čekaj, ajde, zalečimo to, da vidimo ima li otok, pa ćemo... Tačka. Puzeći ako treba, puzeći ima da idem. Ali hoću da ti kažem, znači, ta emocija, ta silina emocije, ta erupcija, vulkan jedan koji je jednostavno se rasprsu u mojoj duši i sva ona magma je izašla tada iz moje duše i tada bukvalno, znači, ja sam toliko plakala, ali da me pitaš zašto plačem, ja ne znam zašto plačem. Tada, razumeš, dok sam bila gore na Ostrogu. Stvarno, nešto nepojmljivo, nešto ni sa čim drugim. Si verovala do tog dana, izvini što prekidam, si verovala do tog dana da to uopšte možda ti se desi? Pa verovala sam, mene mama svake večeri uspavljivala, Bog mi te čuva i Sveti Vasilije Ostroški, meni je to bilo. Jako sam bila vezana za sve to i jednostavno sam imala tu potrebu i kažem ti, eto, baš te večeri sam baš i počela da izbacujem sve to iz sebe. I to su mi veoma snažne emocije, sve što pišem, proza uglavnom, ali su veoma snažne emocije, veoma intenzivne, znači nema laganice. Kod mene u suštini nema nigde laganice, nema ni u poslu, posao je, vidiš kakav je, strasan, lud, težak, pisanje isto, znači ne postoji laganica u tekstovima. Sad sam, eto, zadnjih godinu, dve počela i da slikam, tako da i tako izbacujem iz sebe tu neku svoju energiju, svoje viđenje sveta i tako. Ja bih rekao, Tanja, da je ključ čitave priče, ne jedno, više puta sam te posetio na klinici, tvoje energije. Ljudi moji, nema nervoze, nema, o, došli ste, majko, izvolite, sedite, sad ću, imam jednu intervenciju, sedite tu, lepo, toplo je, fino, čekajte da vidim, upa, ovo je dobro, kontrola. Pa ko dođe kod nas, to voli da dolazi. Pazi, barem je moj utisak da si uvek prema svakom pacijentu, ali ono obraćanje na ti, majko, sedite, kako ste vi, ono da ispoštuje čoveka. Da li je to ključ uspeha na poslu? Pa lečimo i time. Meni bude lepo što slušam, a kamoli njemu ko je došao tu. Treba pre svega da uvek pomislimo na to da je strah nešto što je izuzetno prisutno i verujem i žele, znači, dvometraši, kršni momci, znaš kakvi, uđe na vrata, kako namirišu ono kod nas, tako se patosiraju. Znači, strah je čudo, tako da ta naša topla reč i prisno, znači, u nekom stavu prema pacijentu, da ga oslobodiš, da ga opustiš, jer normalno da ga je strah od intervencije, od noža, od svega, znači to. Koga nije strah, mislim, ajde, da se ne lažemo. I zato je bitna ta topla ljudska reč. Mislim da podjednako leči koliko i skalpel. Moram i završiš onu priču. I dođeš na Ostrog, desi se erupcija emocija, desi se suze, plač. I dođeš, ubi se od plakanja. Ljudi pitaju drugari o čemu se radi. Kaj, nemam pojma. I ujutru plajve za ruke. Ma kakvi ujutru? Uveče. Odmah? Uveče odmah. Na salveti, na papirčiću, bločetu nekom. Tad sam pisala o bajkerskom duhu slobode, sam tad pisala, eto, to prvo šta je izašlo iz mene, a i tad mi se stvorila koncepcija te prve moje knjige koju sam pisala.
No, kasnije smo razmatrali i neke filozofska pitanja, istorijska, o kojima smo govorili, koje ćemo se dotaknuti. Neki, ja s tebi divim što u ovim vremenima ulažeš maksi u napora da promovišeš jednu, ajde kažemo, kulturu, subkulturu, da promovišeš strip koji se polako vraća. A strip je tvoja ljubav i kroz pressing, i kroz trash, i kroz strip pressing. Ja molim ovo da se vidi. Ovo je zaista jedno onako vrhunsko izdanje, takođe izdanje pressinga. Odakle ta ljubav prema pressingu? U stvari, krenut ćemo s onim pitanjem. Da li si se ti nadao pre 10 godina da ćeš ostaneš u pressingu? Krenuo si, pretpostavljam, pišeš tekstove, bio saradnik pressinga. Prvo sam bio verni čitalac. Verni čitalac, je li tako? Da. Nakon toga je sve krenulo. Recimo, kad sam baš prvi put video jedan broj pressinga, mislim da je bio 32. i 3. Prosto nisam mogao da verujem da tako nešto postoji. I meni je prosto u tom trenutku životna želja bila da pišem, a istovremeno sam se i plašio smatrujući da nisam dovoljno dobar za tako nešto. I onda su krenuli ta neka studentska glasila, neke emisije na radiju i slične stvari i eto, ja sam se na neki način obreo u redakciji, naravno krenuši od nekih manje bitnih stvari i manje bitnih obaveza. Jedna, čini mi se, od stvari zbog kojih je pressing toliko dugo opstao kod nas je to što se tamo napredovalo na osnovu meritokratije. Evo, i Dule zna kad u jednoj košarkaškoj ekipi, ukoliko se ubaci da igra neko preko veze, ta ekipa neće da uspe, je li tako? Znači, idemo iz početka, dobar trening, pa onda manja minutaža, pa sve veća i veća, dok ne postane neko nosilac igre. E, to je upropastilo fudbal, ali o tome ćemo nešto kasnije, završim i svoju priču. Upravo, mislim da bi, na primjer, u pressingu mnogi mogli da uče. Baš zbog toga što nikad kod nas nisu bile stranačka, kumovska ili ne znam već kakva zavičajna pripadnost. Jednostavno, da bi neko bio deo pressinga, mora da dođe i mora da piše. I da bude predan. Naravno. A strip, evo, upravo gledam ovo fantastično izgleda. Prvo kvalitetan. Strip je, recimo, ne samo moja, nego recimo i Deksina ljubav iz detinjstva. I ja smatram da svoj sistem vrednosti i to kakav sam čovek u mnogome dugujem baš onome što sam naučio čitajući stripove. Jer je tu vrlo prosto podeljeno na crno i na belo, na junake i na zlikovce. I mi smo svi naravno navijali za Zagora, za Teksa, Velikog Bleka i slično. Mikija, Mr. Noah. Tako, i na neki način smo prihvatali jednostavno njihovo viđenje stvari, njihov osjećaj za pravdu, njihove vrline, njihov moral i slične stvari. I na neki način čini mi se da me strip i dan danas prati. Ali svestan si jedne činjenice, da smo imali jedan mrtav period za strip, nekih 10-15 godina kad stripa nije bilo, e sada je drugačija situacija, sad imamo i saradnika vašeg Zlatibora koji piše o stripu i danas se razmenjuju stripovi, imamo i striparnicu u centru. Ali u jednom periodu kad je to mrtvo, barem kod nas, mi i dalje radimo. I jeste onako, bili neki svetioni kada reč o pressingu. Kad se pojavio, evo ga, znači kad su Dejan Stojiljković i Marko Stojanović pokrenuli tu ediciju, to je bio jedini časopis u Srbiji koji je... Da, trenutno je to najdugovečniji časopis koji objavljuje domaće strip autore. Kad se, bukvalno je znači jedini bio, a danas imamo ne znam koliko izdavača i ne znam koliko izdanja na mesečnom nivou. Samo ću da podsjetim na našeg sugrađanina Vladimira Lacija Krstića, koji je relativno skoro dobio jednu jako značajnu nagradu na strip festivalu u Nici i čini mi se da je neko rekao da je to jedna od najvećih nagrada iz kulture koja je dodeljena nekom našem sugrađaninu u poslednjih nekoliko decenija. A eto, recimo, mali broj... On je autor Sherlocka Holmesa. Tako je. Juče sam se čuo sa Lacijem i u martu mesecu bit će gost sa ekipom. Vrhunski umetnik. Samo da kažem da je trenutni urednik strip pressinga Marko Stojanović jedan od ljudi koji su zaslužni zbog toga što se Laci vratio stripu. Jer je on početkom 90. godina prestao da crta strip i onda, baš zahvaljujući strip pressingu i njegovom uredniku, on je ponovo se vratio tome i evo vidimo taj rezultat. Bravo. Može malo muzike? Mi smo spremni, jedan aplauz da ih okuražimo. Evo, ubrzavamo ritam posle balade. Ajde, čujemo. Hey!
Često, često, često poželim da sve napustim, da sve zaboravim i da odem negde daleko, da ništa ne radim i ništa ne mislim i da tebe ne gledam. Često želim da se naselim negde dole oko Jamajke, da nekim ostrvima dalekim, da ležim i da gledam Havajke. A kad dođeš da me povedeš, čućeš ovo od mene. Uzalud me posjećaš, uzalud pokušavaš, uzalud draga, ja se više ničeg starog ne sećam. Uzalud me posjećaš, uzalud pokušavaš, uzalud draga, ja se više ničeg starog ne sećam. Kad bi mogo da se nagradim sa jednim odmorom žestokim, na nekim ostrvima dalekim, da ništa ne radim i ništa ne vidim i na tebe ne mislim. Ja da odem ti bi skočila, a nikad ne bi otišao sam. Poveo bih momčila što peva po pam pam, neću ništa da znam. A kad odeš da me povedeš, čućeš ovo od mene. Starog ne sećam. Uzalud me posjećam, uzalud pokušavam, uzalud draga, ja se više ničeg starog ne sećam. Uzalud me posjećam, uzalud pokušavam, uzalud draga, ja se više ničeg starog ne sećam. Uzalud me posjećam, uzalud pokušavam, ne više nikad kući ne vraća. Dobrodošli nazad, dragi prijatelji. Evo, pitao sam u minulom razgovoru moje goste koje su njihova neka interesovanja, u stvari samo nam je Tanja rekla. Dule, šta je tvoje interesovanje sem košarke? Znamo, Košarkaškom savezu Srbije mnogo posla i oko mlađih generacija i na afirmacije košarke na tom školskom nivou i treninzi i kursevi, kako vi to kažete, Pa edukacija. Treninzi, ima li nešto što ti izvan košarke posebno zanima? Pa ima dosta toga. Šta, na primjer? Pa ovako, prvo imam tu sreću da i kad radim i ono što me interesuje vam posla može da se spoji, jer to je onda rekreacija, volim da odigram basket, volim da odem u teretanu, volim da odradim neki trening. A van sporta volim knjige, volim pisanu reč, volim muziku, pozorište, mislim, sve ono što je normalno, naravno, pored sporta, to je i kultura, jer to nam je uvek i nadgradnja društva, tako da smatram da su te dve stvari jako povezane. Volim da pišem, imam, ranije sam, rekao sam i da sam par puta napisao nešto za Pressing, bavio sam se novinarstvom, i ja, tako da imam iskustva i u tome i volim to. Volim da sedem nekad napišem dobar tekst. I posebno mi je ono što smo pričali na početku, što je Tanja rekla vezano za ona pisma. Kako smo, mi vrlo često znamo da pričamo kako volimo da čuvamo tradiciju, kako se vraćamo u tradicionalnim vrednostima, kako slavimo i dan zaljubljenih, ali i Svetog Trifuna. Ali eto, neke stvari smo stvarno zaboravili, a to su ona, to je pisanje pisama koje je, nažalost, zaista retko sad. Hoće kažem, Dule, kada je ono praznik, kada je Nova godina, Božić, on kucka poruke svakom pojedinačno, pa ili one univerzalne? Pa jeste, sve je to tačno i sve je to vezano sa tim društvenim mrežama i tehnologijom. Čuo sam neki podatak da je sada najteže deci uzrasta 12-13 godina objasniti da pre 20 godina nije postojao internet, nije postojao mobilni dor, možda i više da... Bravo. Da to nije postojalo. I zato vrlo često ja znam i na
na svom profilu da objavim jednu sliku koja me uvek podsjeti na detinjstvo, a to je neka slika gde su na terenu dece. Kažu, u naše vreme nije bilo mobilnih telefona, ali smo svi znali gde su naši drugari. Aj, pošteno reci, da li možeš ti zamisliš? Da li možeš da zamislimo život pre 20 godina bez mobilnih telefona, bez društvenih mreža? Ja pokušam da vratim, pa kad sam ja krenuo da se bavim 93. godine, nije bilo računara kucanja, nego mašina Olimpija Ćaletova i Konzul Ćaletova Olimpija na poslu, kucaš, kupuješ trake, menjaš papire sa duplim proredom, onako neki novinarski. Kakvi kad se dogovoriš sa nekim 3 dana unapred, to je taj dan, ono, kraj priče. A sad smo svi zajedno bavili kontakt i pre emisije i jutro da bismo došli. E, možda zamisliš taj život? Pa, mislim, mogu jer smo ga prošli. Ja sećam da sam, pisma su me podsjetila na period kad sam bio u vojsci, kad nije bilo druge komunikacije, nego si se dopisivao nebitno da li sa prijateljima, devojkom, drugarima, ali to je bilo nešto sasvim normalno. Kasnije jeste se pojavio mobilni telefon. Sada kada nekom kažete da je mobilni telefon prvi koštao 10.000 maraka, to je neverovatno. Pa kad se pojavili pejdžeri, isto kad se dobijali, to je bila revolucija. Pazi, Đole Balašević pravi onim pesmom njegovim sprdnju sa pejdžerima, to je bilo 91. druge, pa onda SMS porukama. Deki, možda zamisliš ti taj život sada? Pa, evo, baš sa Tanjom smo malo pre pokušavali da se setimo ko je autor pesme koje je La Campanella izvodila. I onda smo došli do zaključka zašto nešto da se pamti kad imaš Google. A ovo je bio Bomba i Štampa, Đura. Uzalud pokušavaš. To je bila 88. godina. Znači, bio sam upravo da nije bio Bajaga. Bomba i Bomba i Štampa, jeste. E, ali stvarno, mnogo je lakše... I ranije, svako od nas je znao na pamet barem 20-30 broja telefona. Sad jednostavno ne postoji ta potreba i ljudi su jednostavno... Ne pamtimo brojeve. Ja ženi, da vam kažem, ženi broj telefona, ne znam sada da me pitaš. Mislim, ono, znam, fiksni kućni telefon, inače... Ne treba ti, tebi je ona memorisana na ljubav. A ti znaš koja žena? Siguran sam 100%. Ali zato znaš... Ne znam, stvarno je neki u pravu, koliko brojeva telefona znamo. Znamo, evo, druga Duderović je njegov broj, lako se pamti, i oni što su preko veze dobili telefone sa mnogo nula. Inače, stvarno, nemamo potrebu, što bismo i pamtili? Ja znam samo broj KUL taksija, ako veruješ, u ovom trenutku. Čak i svoj mobilni, pa se ono... Svoj. Kad recimo me neko pita, znam tačno ono prvo 3 broje, kažem pa 2, pa 3, tako zapamtim. Međutim, kad neko ponovi ono da bi upisao dobro i kaže pod 2 broje, ja se zbunim, recimo, eto to. Aj, cimni me. Da se javiš marketingu za ovu reklamu, a vidim da je taj taksi... A, dobro, reklamira se svi oni kod nas. Nisam rekao ni 1, 9, 7, 1, 1, ništa. Što ne reakuješ, ja ne znam kako je i kolega predsednik, i predsednik je novinara Niša, pa čutim onako. Da, ja sam samo pomenuo halu čaj, da pričamo o sponsorima koji... O sponsorima! Slušaj, ona mi je predsednik društva novinara Niša, još jedna funkcija. Hajde da pričamo funkcija, jednostavno... Samo da se vratimo, pomenuo si malo pre mašinu za kucanje i sve to. Jedna vrlo zanimljiva slika je bila, jer ja sam došao nakon tebe u redakciju Glasa javnosti i naravno Dodir, pošto si ga pomenuo pre par minuta, Dodir mi je bio šef redakcije. Ja se tačno sećam, pošto je ono novinar starog kova koji je navikao, radeći u Narodnim novinama, na onim razdrndanim mašinama za kucanje, na kojima naravno ne može da se kuca ovako, nego mora spojeno palac i kažiprst i da se bije ovako. Ja se tačno sećam da je njegova poza bila tako što se nalakti ovako na levu ruku i ovom desnom udara po onoj tastaturi, ali to... Tad sam recimo shvatio 2 stvari. Prvo da su te tastature zaista neuništive, jer to se čulo, odzvanjalo je hodnicama. Ja sam tačno znao kad on piše neki tekst. I s druge strane, uvijek sam se čudio kod njega, u stvari ne čudio, nego mi je bilo zanimljivo da se on čudi kako to da ima masno tkivo na levom laktu. Ja sam se jedva ovikao da ne bije po tastaturi, jer sam 10. godina, isto sam ta škola koja je na Konzulu, odnosno Olimpiji, krenula da kuca. A ove se kvarile, Union su valjda pravili, one se stalno kvarile te mašine sarajevske i onda Konzul je Češka
ona istočna Evropa, služila par excellence, ali je moralo da se bije i kasnije kad su krenuo na tastaturu, tras, to je, to kaže, ne lupaj bre, to je kompjuter, znači ko navik. Da, imao si mogućnost na mašini da ti slova budu crna i plava, u zavisnosti od... I crvena, u zavisnosti. E, ali znaš šta, ponovo pominjemo mobilne telefone, ali ta mašina je nas terala da misliš, jer nemaš vrljenja, brljenja, rečenica unapred. Kao što smo rekli, u ranije vremena imali potrebu da pamtimo telefone, tako tada kad sedneš, nema nazad. Nema ono kao sad, otkucaš tek, pa onda prerediguješ, obrišeš slova, sve to završiš za 10 minuta, bacaš teze, pa onda širiš teze. Ne, kako ga kucaš, tako mora bude. Da. I to je ta škola. Ja sam čuo za jednu priču u kojoj odbijam da verujem, da je neko od tih novinara starog kova uzeo ono belo mastilo za, kako se to zove... Korektor. I hteo je na monitoru da predriše nešto, neku grešku u kucanju. Urbana legenda. Moguće, ja sam isto, mislim, znam, to je sigurno, ja verujem u to. To je dobro, kad su bili ovo, kako se zove, kad su otvarali prvi video klubovi i kad su, kako se zove, bili filmovi one zabranjene sadržine i kad ljudi koji su bili nadležni da to sprečavaju, podignu poklopac od videokasete i gleda. Da, kao ono kad se gledao film. Onaj, kako se, na fotoaparatu kad negative gledate. Ili rengenske snimke, oni su tako gledali traku, to je istina. Ajde sada budemo jako iskreni, to su neka vremena koje su... Ajde, dobrim delom sve naše generacije proživele i bez mobilnih telefona i kada su se filmovi takve sadržine gledali vrlo retko i to moralo se pogoditi da niko nije kod kuće i da drugari mogu da dođu svi grupno. Danas sve to na dohvat ruke deci od 9 godina pa nadalje, bez mnogo kontrole. Kako gledamo na ovaj svet? Želim samo, pomenuli smo mobilne telefone. Da. Ranije, kad nisu postojali, znam, i revolucija je bila kad je bežični telefon se našao. Znači, ti kad si imao statični telefon s kim god da si razgovarao, tvoji uključeni su znali šta pričaš i s kim razgovaraš. Sad ti dete od 9-8 godina ima neke svoje tajne, skloni se mobilnim telefonom, šifru i tako. Kakvi u predstavlju telefoni, nema otvorena vrata, pričaš po šiframu ovako, onako. Onda, prošao sam ja tu školu zaključavanja telefona, kad stigne veliki račun, pa se ima jedan katanac, pa se zaveže, ali smo mi znali tu taktiku na lup, ona, sećate se. 1-2, pa pauza i tačno. Jesi prošao ti tu školu? Pa svi smo prošli, jao, ljudi moji. Ima li deki neke interesovanje izvan pisanja, ono što se kaže, malo li je, i promocija kulture i kulturnih vrednosti, pisana reč i strip, i šta još? Kako slobodno vreme? Kao novinar mogu uvek da imam to pokriće. Šta god gledao, slušao, čitao, ja uvek mogu da kažem da to radim zbog svog posla. Bravo. Posao novinara, odnosno pre svega, u mom slučaju posao urednika je otprilike kao i posao premijera. Znači, moraš u sve da se razumeš, ali ni u šta ne moraš da budeš stručnjak sam po sebi. Pa se tako i ja trudim. Zaista imam širok krug interesovanja, pomenuo si strip, znači volim muziku, naravno film, knjige i sport, kako njega da zaboravimo. Sport, zato te gotivim, sve znaš o sportu. Međutim, eto što se sporta tiče, čak mogu da kažem da sam u poslednje vreme osjećam neko zasićenje. Znači, imaš toliko sportskih kanala gde ima konstantno, bukvalno, ne znam, finska treća okružna liga fudbala, ti možeš da nađeš u svakom trenutku putem satelita prenos. Tako da sam u poslednje vreme počeo da se pratim sportsku avangardu, da sve više gledam neke sportove koji su onako možda obskurni i kod nas nemaju dovoljan broj pratioca i zaljubljenika. Recimo, postao sam veliki zaljubljenik u pikadu.
verovo ili ne. Od njega su neki Englezi čudo napravili onako jedan multimilijonski sport. Oni bukvalno, to je jedan paradoks sam po sebi, znači oni u stanju su 15.000 ljudi da napune neku recimo O2 sa halu u Londonu da bi gledali dva debela sredovečna gospodina kako bacaju strelice u Plutu. Verovo ili ne, da nije Eurosporta. Ja sam na Eurosportu zavoleo, ne zavoleo, gledao to pikado i dok sam dešifrovao o čemu se radi, kako se sabiraju pobjedu, u čemu je poenta pikada, pa sam ukapirao šta je to. Ono malo uzano crveno ili zeleno polje, to je fora se pogodi. Znači, gledao sam ja na televiziji, ali znači, oni u O2 areni organizuju. Ne, milijar koliko je popularan u svetu. Ono, to je sad kao fora. Mi smo imali ekspanziju bilijara krajem 80, početkom 90. godina u Nišu. Da, snuker takođe jako volim. Naravno, Ronnie O'Sullivan, za koga smatram jednim od najtalentovanijih sportista ikada, uz recimo Michaela Jordana. Ali da se vratim samo na pikadu, zašto sam to hteo da kažem. Pikada je u stvari pokazatelj da za sve možeš da imaš publiku, samo je pitanje kako ćeš nešto da predstaviš. To je to. I to je vrlo bitno. Evo sad, u poslednje vreme imamo brdo kanala. Od uvek su bile te kuhinjice poznate, ali nekad smo imali samo Stevu Karapandžu i nikog više. Jel da, 5 minuta, svakog petka, ne znam kog je bilo, pa smo onda počeli kuhinje, pa kako? Male tajne velikih. Male tajne velikih, pa smo imali Vokija Kostića, pa sad imamo lepog Brku, pa sad imamo satelitske kanale. Volite li ljudi da kuvate? Meni to onako baš dobro dođe što neki kaže, a posebno kad u prirodi to rade. E, tad je posebno merak. Tanja, je dosadile šerpe, lonci, poklopci? Ne, nisu dosadile, nego sad baš si me vratio na to. Znaš šta me impresioniralo bilo kod Steve Karapandže? Tad još pre 100 godina kad smo ga gledali. Tako je. Ono kako secka luk, znaš, on tik. E, to sam morala bilo od njega da naučim i tako obavezno kad sečem luk, ja tako kao Steve Karapandže. I jedna žlica vegete na kraju, jedna žlica vegete. Mada možda se malo i preteruje, ne volim toliko da gledam, ja lično ne volim toliko da gledam to spremanje hrane, mislim, malo, imam ucek da preteram. Tako interesantno dođe i sve kažem, ajde, doće taj vikend i onda dođe vikend i pogledam agendu, ono, desetak obaveza, šta ćeš, kako ćeš, i onda kaže, dobro, klasika, neka bude, ono, tradicionalni ručak, sve to. Eli, eksperimentišeš ti, Dule, nekad sa tvojim u kuhinji? Ne, znam nešto najosnovnije da... Spremim, ja više volim da sredim, da aranžiram i tako, ali da skuvam i da spremam. Pa dobro, jeste, ali da spremam ovo, ali zato dva moja vrata od strica su eksperti u tome. I Boban i Vlada. Svaka čast, čitam ja, gledam na televiziji, kaže, kao pripremite tako dobru salatu, obavezno limunovog soka, da bi ta salata zadržala boju narednih pola sata. Aj, nisam znao. Svaka čuda mogu da se čuje. Bitno je samo da... Ti pričinjava zadovoljstvo? Šta je bitno? Prvo to pa... To se treba kažem da jedemo da bi živeli, a da ne živimo da bi jeli. Mislim, samo to malo, da napravimo tu razliku. E, ti pričinjava zadovoljstvo rad u kuhinji i spremanje to? Da, volim da spremam. Voliš? Evo neki specijalitet koji onako si... Po kojem si poznata, ono? Kiflice, ne? Pita? Pa, ta testa nešto ne volim da spremam, ali recimo, znam da svi moji obožavaju sarme. Mislim, one, znaš, one ukrčkane, ućufkane, onako. A, tako da sestrići, recimo, kad mi dođu, onda je jedna linija oko ovog starijeg sestrića Nikole koji obožava tetkine sarme. Tako da, što kaže moj mlađi sin, kaže, ne bih se ja Nikoli zamerao da mu uzimam sarme. Jel, kad zamiriše kuća na sarme tog dana, do duše. Pa, dobro, sarme. To je lepota Božja. Deki ti... Kuhinja kulinarska, postoji ta kulinarska strast, kao kod većine južnjaka. Sudeći po liniji... Više za kiselim kupusom, čvarcima i suvim mesom, naravno uz neku dobru rakijicu. Više od toga teško, jer gledao sam Jamie Olivera i one njegove kolege, Antonija Borgina ili kako se već zove, i uvijek bi bilo fascinantno, znači sve je u redu, ajde kreneš da spremaš sa njim, i onda kaže, ali onda ključni sastojak je ona vrlo retka madagaskarska biljka koja raste samo na jednoj steni dva dana u toku godine, ali možete je naći u prvom drugstoru iza ćoška. I ključni sastojak. I ali kad okrenemo stvari, onako realno razmislimo, kiseo kupus, ona rakica, čvarci, suvo meso, Dule, ne bi ja tu ništa menjao. Može kajmaka malo ili prevrelog sira. Da. Iz makog dela Srbije uvek je odličan. Ljudi, još malo muzike, može. Evo smo i tu
ajmo, kad smo već kod hrane, da presečemo ono, bliži se vreme večeri, u stvari večera je, večer kažu ovaj do 7 sati. Ono, završili smo s večerom. Hoćemo da krenemo. Ajmo. Vrijeme kada sumnja izlazi iz žbunja, u vrijeme kada svako u svakoga sumnja, gdje smo sada mi, gdje su one riječi velike, gdje smo sada mi, od Australije do Amerike, gdje je ona ptica što imala je glas, što nosila je uvijek dobru vijest za nas. Od smo rođeni zli i smo u putu to postali. Od smo rođeni zli i nismo isti ko ostali. Smeh u strah pokrije mulje kad otkrije da si sretna, daleko od mene, na kraju sveta, gdje svaku za sebe tugu tkam. Smijeh u strah pokrije muvje, kad otkrijem da si sretna, daleko od mene, manik si dobro, ne kružam nebe. Kada sumnja protiče kroz vena, kome je to stalo do tebe i mene? Mi nismo rođeni zli, mi nikad nismo to ni bili. Mi nismo rođeni zli, voljeti nismo ni prestali. Smijeh u strah pokrijem muvje, kad otkrijem da si sretna, daleko od mene, na kraju svijeta, gdje svaku za sebe tugu tkam. Smijeh u strah pokrijem muvje, kad otkrijem da si sretna, daleko od mene, ma nek si dobro, ne kružam nevene, kad venjem ja. Daleko od mene, na kraju svijeta, gdje svaku za sebe tugu tkam. Smijeh u strah pokrijem muvje, kad otkrijem da si sretna. Daleko od mene, ma nek si dobro, ne kružam nevene, kad venem ja. Dobrodošli nazad, dragi prijatelji. Ulazimo ono što se kaže u finale same emisije. Pa,
pričali smo o onim vremenima nekad i sad, pričali smo o, hajde, novoj eri tih visokih tehnologija i činjenice da bez mobilnog telefona ne možemo ni 2-3 sata, ni 5 sati, odmah nas kao čitav svet traži, odmah smo ludi ako ne čujemo neku vest ili ne znamo šta se dešava u svetu, a onda imamo veliki problem. A kako je nekada bilo? Kaže, morao sam da budem kući pre mraka, mama me zvala preko prozora, ne mobilnim telefonom, ne zvala, već vikala unutra. Umesto Facebooka igrao sam fudbal, žmurke, lasteš sa prijateljicama, u slučaju devojčica, tako je bilo. Nije bilo antibakterijskog gela, jel tako, vlažnih maramica. Igrali smo se blatom, zemljom, bili prašnjavi, koristili uglavnom vodu. Svako jutro smo gledali Toma i Džerija, a ne Nurata, srećnog li detinjstva. Eto, jedne zabeleške ponovo sa Facebooka, koje sam umeđu vremenu našao. Koliko, Dule, to važi za ostale goste? Možemo u ovim vremenima, kada imamo web kamere, kada možemo live sve da prenosimo, pa i ovu atmosferu i studiju u svakom času, da i putem televizije, ali i na svaki drugi način. Resno, možemo sačuvamo privatnost. Neki onaj zid koji je samo naš i za naše dragi prijatelje. A pričat ćemo i o prijateljstvu kasnije. Jako teško, ali ako to želite, onda morate da budete obazrivi i da to čuvate od očiju drugih. Ali naravno, i kad se odlučite da se bavite nekim javnim poslom, onda mora da budete spremni na to što vas očekuje. Ako se bavite sportom, možda se desi povreda. Ako se bavite medicinom, morate da se usavršavate da ne bi došlo do greške. Ako se bavite novinarstvom, možda neki tekst izađe koji neće nekome da se sviđa, ali sve su to javni pozivi, mi bavimo javnim poslom i onda ako bi želi da sačuvamo svoju privatnost, moramo da budemo obazrivi, jer verovatno nas to razlikuje od nekih drugih. Iako svi želimo da budemo kao drugi, da budemo kao sav normalan svet. Insiste nekako iz javnog života. Imamo li neki kineski zid oko nekih stvari koje su samo za nas i naše prijatelje? Tanja? Pa naravno. Naravno i svako od nas. Postoji nešto u šta ne daš da te dira i o čemu ne pišeš i ne objavljaš. Pa normalno. Svako od nas mislim da mora malo da ima taj, svi smo mi pomalo račići, ne samo ja u horoskopu, nego moramo malo da imamo taj oklop koji čuva našu ranjivu dušu i svu neku našu ranjivost. Svaki čovek je ranjiv na neki segment njega je ranjiv. I ne moramo baš da eksponiramo svoju ranjivost svima, tako da moramo malo da se branimo i trnjem i oklopima, da sebe, svoju dušu da zaštitimo. Deki, postoje neke stvari koje želiš da budu samo tvoje? Pa naravno, na svu sreću, moj privatni život nije toliko zanimljiv za javnost. Pa Boga mi, ja sam zaključio, na tvojom Facebook profilu nema toliko tvojih slika. Da. A je to neki znak i da želiš da i u tom delu i u društvenim mrežama bude ono što smatraš da je važno za tvoje prijatelje i ljude koji te prate? Recimo tako, moja devojka, inače, ona je mlađe generacije pa je navikla na te selfije i ostale stvari da bukvalno ceo jelovnik mora da izađe na Facebook da bi ostali videli. Što ti kaže posle emisije, devojka? Par puta sam... Bojim se da li uprskamo stvari. Nećeš imati profil, nećeš imati devojku. Neki morat će da se sučeš rukave, boga mi. Karabanja. Da pozdravimo, njeno ime je? Dragica. Dragice, od srca te pozdravljamo. Ne misli on tako, ali da ga pustimo, završi. Lepo je što voliš da praviš selfije. Na stranu, dok se nisam zaista uvalio neku nevolju, činjenica je da te neke društvene mreže u stvari postiču taj neki egzibicionizam i voajerizam i s jedne i sa druge strane. Znači, koliko puta smo čuli, pogotovo od tih mladih ljudi, kako vise na Facebooku i gledaju šta ko gde radi. A s druge strane, ovi drugi, pa niko ih ne tera da se čekiraju, da kažu šta piju, šta jedu, gde su letovali i tako dalje i tako dalje. Mislim da je to jedna obostrana, da kažem tako, zavisnost i kompatibilnost. A možda meru da nađemo? Moramo? Samo sam htjela da kažem, pa i na Facebooku imamo jako pametnih stvari da pročitamo na početnoj strani. Evo, sad mi jednu pročitao. Šta aktiviramo, ima puno pametnih tekstova koje možemo da, znači nema potrebe sad mi da zavirujemo nekomu. Ali generalno, ovo što kaže Tanja, generalno 50% tih stvari se tiče toga. Ako je prase, da se vidi prase. Ako Žika zarezuje lozu, da se zareže loza. Ali
to jesu neki momenti gde je merak sa ljudima da podelim te trenutke. Znaš, bude ti puno srce, tu si negde, gledaš na početku. Ima egzibicionizma, realno rečeno. Ne, ali ja kad sam to rekao, nisam rekao u ne znam koliko negativnom smislu. Znači, ne, to su jednostavno moderni trendovi, tako je kako je ono, ili ćeš da prihvatiš Absolutno. Pravila igre ili... Ja prosto volim, pa imam i situaciju kada neke prijatelje, a pričat ću mi prijateljstvu, nema dugo da okrenem telefon, ej, gde si, šta si, pa dek si isključio ovaj, Facebook na neko vreme, zovem, alo, dek si, dobro, dobro sam, šta je bilo što te nema, a kaže, smorili me neki, kaže, ušao sam u neke rasprave, nemam živaca više, nemate na Face, si živ, mislim, ljudi moji. Prijateljstva, drugarstva, u svakoj misli želimo o tome da govorimo. Naravno, imamo više kategorija, svaka je podjednako značaj u našem životu, ono, najbolji prijatelji, ono, desna ruka, zatim prijatelji, pa onda poznanici na ti, poznanici na vi i tako dalje, ovaj. Koliko znači ti ljudi koji nas okružuju, kojima verujemo, imamo li ih dovoljno, da li nam fale, ima li tog poverenja, te ljubavi, te strasti? Pa, malo pre sam rekao i zaista to mislim, da je moje najveće bogatstvo, jesu naravno moja ćerka, rodbina i veliki broj prijatelja koju imam. Znači, to je nemerljivo i to je zaista ono što, čime sam najponosniji ako gledam iz ličnog ugla, a naravno da verujem da mora da postoji poverenje i svi mora da verujemo u to da poverenje mora da postoji i da čuvamo prijatelje, gajimo prijatelje. I uvek teška vremena pokažu da li imate prijatelje ili se samo tako zove. I ono što se kaže, da ih negujemo, da ih dočekujemo osmehom. A vi ste, meni je drago, uvek su moji gosti ti koji imaju ono više prijatelja nego što je to neki prosek u Srbiji. Kad kažem prijatelje, mislim i na prave prijatelje, na kategoriju prijatelja i drugara, odnosno poznanika na ti, poznanika na vi. Tanja, znam da je to tvoj slučaj, isto tako. Da, imam dosta prijatelja, stvarno, ali i ono što mi je jako bitno, recimo da svi moji prijatelji uvek znaju da sam tu za njih i oni su tu za mene kad god je nama teško ili nešto smo u nekoj dilemi ili nam se jednostavno priča sa svojim prijateljem i jako mi je bitno to da ne moramo mi svakog dana da se ono, znači da to bude neki šablon i sad ako te ne zovem telefonom to nikad nisam govorila. To tako smara. To baš upravo to. To je tako obaveza. Znači to je izuzetno naporno i to po meni nije, ako ti neko zamera što me nisi pozvao, što ovo, što ono, pa ako imaš potrebu pozovi me, šta ima sad da gledamo ko će koga da pozove, zar ne? Imao sam u svom životu, sad nemam, poslije 10 godina nemam, ali imao sam, pa gde si, pa šta si? A mislim, nemate. Pa ne znam, gde mi je, dupe gde mi je glava, sad ću ja tu da... Jel' tako, možemo i godinama da se ne čujemo sa prijateljima nekim, ali i dalje ta prisnost postoji ljubav, znači da smo tu jedni za druge. Da. Deki, tvoj slučaj, kako čuvaš prijateljstva, kako neguješ? Znam da si okružen dobrim drugarima. Da, ja sam recimo tek skoro shvatio nešto kod sebe. Što mi je neko bliži, što mi je neka osoba draža, ja u komunikaciji s njim koristim manje padeža. Manje padeža. Ovo je niš liski. E, ali, ko si ga pogodio, alaltirera. To jeste tako. Ne pričamo o onom kompleksu niže vrednosti koje vrlo često mi Nišli imamo kada pričamo sa našim severnim sunarodnicima, tako je. Preko Bubanj potoka, rekao smo. Ne pričamo o tome, nego taj neki zvaničan jezik, meni on nekako deluje kao nešto hladno, odbojno, nešto što drži distancu. Kad se nađem sa prijateljima, volim da se opustim i meni je ovaj naš dijalekt prezrensko-timočki ili kako već beše, jezik bliskosti, jezik prijateljstva, ne znam, odnosno dijalekt prijateljstva, ne znam zbog čega, ali eto, jednostavno je tako. Prema tome, eto, to je i neko pravilo. Kako ga pogodi, ali si vera, ali si ga pogodio svakati. Neko primeti da pričam sa njima, koristim i vokative, instrumentale i lokative, znači nisi mi drag. Na vaštem, će li idemo na basket? Dobro, sam, pa Vukarđić da je rođen ovde, verovatno bi ovo bio književni jezik. Ja sam, recimo, skoro upoznao čoveka koji je došao u Niš iz Crne Gore, sad ne znam tačno odakle, pred 30 i kusur godina.
on i dalje priča kao u Gorskom vjencu. A Nišlija, recimo, kad ode u Beograd, već ide po one bandere i ostale stvari nakon, recimo, desetak minuta. To je recimo, ja, nešto nevjerovatno. Ja, vole, ja imam drugare. Ja, sada kad pričam, pošto sam tamo na poslu, imam par prijatelja. Kako ti pričaš sa kolegama? On pričam, kao što ovdje pričam. Ne pričam samo Bate i to, ali pričam, mada me oni onako zovu u šali prijatelji, batke. Batke, pa lepo. E, ali, hoću ovo da kažem, sedao sam s drugom jednim koji je iz Beograda i on mi objašnjava da je sa kumom išao negde. I ja ga pitam, je li sa muškim ili sa ženskim? I on kaže, sa muškarcem, mi rekao, sad ću ja ti objasnim koja je prednost našeg jezika. Kad kažeš išao sam sa kumu negde, znači znaš da si išao sa ženskom osobom. Kaže da si išao sa kuma, znači da si išao s muškarcem. I on kaže... To je to. Ja osjeti se, kad pomenu smo kuma, seti se predstave pre nekoliko dana, sjajna predstava, Barti Narodnog pozorišta, i ovaj, jedna od glavnih, hajde da kažemo, radnje u čitavoj priči je preljuba, između ostalo, kum i kuma. I to je bila komedija i nešto što preporučujem da se gleda. I mene raduje da u Nišu ovako imamo dobrih predstava, repertoar. Neko će reći nije dovoljno, ma jeste. Odličnih predstava. Odličnih predstava. Ljubav je fenomenalna predstava. Tako je. Koliko imamo vremena za kulturu? Koliko imamo vremena za strip, za knjigu, za bioskop, za film, za te stvari? Kako da podižemo čitavu tu priču na viši nivo? Kako da... Čemu dajemo prioritet u životu? Ako da. Hoćemo da damo prioritet izgradnji sebe i u svakom, i u duhovnom, i u kulturnom, i u telesnom pogledu, mi ćemo to i da stignemo, jer znamo da imamo 24 sata da nam dan traje toliko i toliko nam je. Znači, imaš tanje vremena za te stvari? Interesovanje prema knjizi, to znam da imaš i da... Mi volim baš pozorište, volim skoro sve sam niške, recimo. Niškog pozorišta, sve predstave, skoro sve sam odgledala. Neke više puta i to baš sa uživanjem, stvarno. I mnogo su nam dobri glumci, ja stvarno moram da... A voli uvijek, naši su... Obožavam ih, obožavam. Ja sam gledao, pominjem sada predstavu Parti, Dušan Matejić, Jaca Marinković, Janša Jasminka Hođić su razbili. Si gledao predstavu? Ne. Ideš, imaš li vremena za pozorište? Pa, ja iskreno rečeno nisam neki ljubitelj, preveliki ljubitelj pozorišta, tako da... Ti samo ono što radi iz SKC, tako. Tako je. Ali recimo volim koncerte i moram da priznam da mi je jako žao sad. Da li to ide nešto sa godinama, sa nekom navikom, sa nekom inercijom koja je urođena, čini mi se, kod nas Nišlija, da sve što nije na 5 minuta hoda od centra, to je već daleko. I nikako da se organizujem, meni je jako žao što je recimo samo u posljednjih godinu dana recimo su bili neki koncerti za koje sam siguran da više nikad neću biti u prilici da čujem te neke grupe. U Nišu? Ne samo u Nišu, nego i sa strane. E pa to je ono što kažem, ako nije na 5 minuta, sve nas nekako mrzi. Ja kažem, imam strašnu volju prepodne, ali kad ustaneš u 17:30, onda prepodne postoji taj entuzijazam da ćeš uveče to i to da pratiš i da gledaš, pa onda popodne provedeš u pripremi jutra. Kad dođe vreme da ideš, ne možeš da gledaš na oči. E onda kad pogledaš, zavisi mnogo i od profesije tog ritma. Iskreno da kažem, ja, večernje događaje, izuzetak je predstava pozorišna, ali to traje sat i po, sve ređe i ređe dešavanja ako se ne uglave u vikend. Ne možeš da ustaneš ujutru. Ali ako nešto hoćeš, uradit ćeš, ako nećeš, naći ćeš izgovor. Inače, što ste pomenuli, ja znam, u moje vreme je sjajno bilo akademsko pozorište i bile su sjajne predstave i nažalost sad nisam u prilici da odem, ali ovo što smo pričali za ovu, zaista je fascinantna predstava Brod ljubavi, to je jedna odlična predstava, a malo pa sam rekao, imam stvarno nevjerojatnu sreću da između dela gde stanujem i svog posla u Beogradu je Beogradsko-dramsko i tu naravno pratim repertoar i vrlo često odem. A želim da kažem da je zaista spektakularna premijera Zone 2 bila u Beogradu u Sava centru. Bez obzira na kritike koje nisu baš sjajne, kritike, ono primilo se, ja gledam, ono verovati podacima, ono obara sve rekorde predstava, nekima smeta ono le,
Nama ne toliko, jer to lele je deo našeg života. Naravno. Prijatelji, imamo još malo vremena. Dule, znam da se opasno žuriš. Još desetak minuta imaćemo vremena. Pričamo o našem gradu. Naravno, svako od nas je svojevrsni borac za bolji Niš. Ila Kampanela, koja svira one divne žurke i divne zabave koje uveseljava. Ja nešto koje predstavljam vas. Deki, ti koji radiš stripove i kroz pressing pokušavaš da promovišiš i probudiš, hajde kažemo, neki entuzijazam, neku sklonost, možda neki klinaca prema nekom vidu umetnosti, jedna misija svojevrsna. To je u suštini jedino što nam na kraju svega preostaje. Mi moramo da gajimo taj neki lokal patriotizam. Niš kao grad nije baš u sjajnoj situaciji. Pretekli su ga neki, čini mi se da se nalazi u zapećku. Nažalost, veliki deo krivice snosimo i mi sami. U nekom trenutku, kao da smo mi izgubili taj neki južnjački duh, tu neku visprenost, to nešto specifično što nas izdvaja od ostalih. Kao da smo se uhvatili u neku kolotečinu. Kao da smo izgubili samopouzdanje. Pa recimo tako, možda čak i ponos, zašto da ne. Vrlo često ljudi koji su jako kvalitetni, koji da nisu iz našeg grada, nego iz nekog većeg, sigurno bi bili mnogo poznatiji i mnogo uspešniji. Mi se jednostavno trudimo preko pressinga i preko stripa, pa i preko treša našeg književnog magazina, da ukažemo na to da postoje neki mladi, jako, jako talentovani ljudi, koji će sigurno imati pred sobom bogate karijere. To je za Boga i ostalom i bila primarna misija ovog našeg časopisa. I jednostavno želimo da pokažemo da to što je neko iz Niša ne mora da bude nedostatak. I koliko je samo znamenitih ljudi, uglednih umetnika, poniklo u presingu, koliko ste njih prepoznali, pomenuli smo malo pre našeg reditelja, Kokana Mladenovića, pa između ostalog Dejan Stojiljković, pa Karanović, mnogo. Aleksandar Blagović samo malo češće kad bi pisao, ne svake četvrte godine. Pare, svake druge godine. Mada i ovo napredak što smo... Dule, ako nadrljamo i omanemo na nekom prvenstvu, Košarci napisaće. Šalim se, naravno. Kako vidiš, šta je ono što je najvrednije u Nišu po tebi? I zašto bi se trebalo boriti? Rekli smo djelimično naš mentalitet, je li takav i kakav? Mislim da je to nešto što moramo da gajimo. Znači da jednostavno budemo, gde god bili, da budemo ponosni što smo iz Niša. Tanja, znamo kako se ti boriš za bolji Niš. Šta je ono što se najviše sviđa u našem gradu i šta je ono što bi trebalo da je primarno promocija našeg Niša? Pa ja Niš baš nosim u srcu. Nešto moram da kažem sad kad si me već dao reč. Kako se boriti protiv toga što ti kažeš, ujutru imamo energiju, uveče nemamo, baš da bi doprineli nekom boljitku i kulturnog života i da bismo imali energiju da uveče izađemo i u pozorište i na koncert ili bilo gde, ili u kafić negde, da je živa svirka. Da dremljamo popodne malo, ali tako? Samo da ti kažem, Žile, kardiolozi su došli do zaključka, znači da popodne dnevna dremka za 30% smanjuje rizik od infarkta miokarda. Prema tome, razmisli dobro o tome. Znači da dremnemo popodne. Dremi popodne i onda posle imaš još jedan ceo dan. Tačno sam znao. Razumeš? I onda imaš energiju, imaš volje za sve i onda možemo da doprinesemo i boljitku naše grada i kvalitetu života. Kako tako moramo? Sat i po, taman mi prija. Do sat vremena. O, sat i po je sasvim onako cool. Tako je. Dule, promovišemo Niš i ovo je velika, ovo što se dešava sada u gradu je velika promocija Niša, znamenite imena naše košarke od Dude Ivkovića pa do onih naših zlatnih momaka u Partizanu, u Zvezdi za koje navijam u evropskim kupovima i promocija grada. Puna hala, to stoji? Da, hala je rasprodata još pre 7 dana i ako bi ja trebao nešto da kažem, koja je najveća vrednost ovog grada. Ja mislim da su to ljudi i da svi mi u svakom svom nekom, ne tako kažem, mikrosvetu trebamo da svojim postupcima činimo da ovaj grad bude lepši i bolji za život. Kvalitet događaja i predstava koje se dešavaju u gradu daju dodatni kvalitet života u tom
gradu. Imamo priliku, zapravo te velike predstave, manifestacije, najveća vrednost jesu kulturni spomenici, jeste tvrđava, jesu sportski tereni. Mi to moramo da čuvamo ako želimo da i neko iza nas koristi to. Biće nam puno srce dole kad se javi reporter ono na kraju dnevnika ili nekim informativnim, se kaže u sjajnoj atmosferi u Niškoj hali Čair, tradicionalno odigrana ta utakmica. Pa to je promocija. Jeste, jer ja uvek želim da kažem, pogotovo u Nišlijama, da nas bude uvek dovoljno dobrih da pobedimo, da tako kažem, loše, da ćemo mi u ponedeljak trebati da dođemo u tu halu, jer je to naša hala, Čair je naš. I tu treniraju naši sportisti, naši drugari, komšije i rođaci. I zato, kad smo pričali o tradiciji i o nekim tradicionalnim vrednostima, uvek se setim kako su nekad utakmice i derbi i utakmice bile pravi praznik i na njima se navijalo bodreći svoj tim, a ne vređajući i ne podještavajući protivnik. Samo ta nedelja da nam dobro prođe, ali tako? Dule, je li ovo original? Košarkaška lopta koja si nam donio da bude deo scenograma? Ja mislim da je to lopta s kojom si igralo prošlogodišnje finale. Prošlogodišnje finale, sjajno. Original, znači, ono 200 evra lopta. 120. Ima neke planove za budućnost, stanje? Što se tiče pisane reči, knjige, možda neka zbirka pripovedaka, roman? Da, radim sad na romanu. Sa mamom sam radila roman Vremeplov, presek Srbije i Jugoslavije zadnjih 75 godina, znači, kroz jednu emotivnu priču i tako napisali smo tu knjigu. Menjamo imena, mamina. Ne, nas dve zajedno pišemo. To sam tati obećala pre nego što je umro. Obećala sam da ćemo da napišemo tu knjigu zajedničku. Jako emotivna, lepa, ali mama je čudo Bože. Koliko pamti, znači, od pre 75 godina, znači, strašno. A mi sada bih rekao svoj brojeve telefona, teško da pamti. Budeš u nekoj tanjinoj knjizi naišao na voditelja koji se zove Gile Propuh ili nešto slično. Gile, da znam, to su te generacije naše. Neki tvoji planovi? Pa, naravno, vezani su za presek, pre svega. Nadamo se da ćemo uspjeti. Prošle godine zbog smanjenog budžeta nismo nešto proslavili tih 25 godina kako doliko i nadam se da ćemo ove godine da ispravimo to. Jer mislim da i presek i naš grad to zaslužuju. Ljudi, bilo mi je drago što ste večeras bili moji gosti. Uvek ostalo neka pitanja na koja nismo dali odgovore. Bio sam suviše ambiciozan u ovom intervju sa vama, u ovoj priči domaćinskoj, našoj južnjačkoj. Hteo sam da vas pitam da li verujete u Boga, da malo i tu priču o... Ništa, kad bude vodio na ručak posle emisije, pa će moći da pitam sve što želim. Hteo sam malo i o politici da vas pitam, istok ili zapad, evo, predsjednički izbori su aktuelni, ali nekako ne beše vremena za tu temu. Zakako... Hvala na tom. Hvala na tom, je dobro. Hvala vam još jednom. Meni je bilo ono baš merak i srce puno uvek kada sa mojim prijateljima i našim Nišlijama ovako i nadam se da smo uspjeli da prenesemo deo pozitivne atmosfere, poštovani gledalci, i verujem da smo poslali neku poruku. Gledajte nas i naredne nedelje, ja vam želim prijatno veče, ostatak večeri. Želim da ako ste propustili ovo večeras, nadoknadite sutra, preksutra, naksutra, pa ustupit će vam prijatelj, barem za jedno veče, neku kartu, a to tako ide, kupovali smo komplete, pa se dogovaramo. Ako ne, gledat ćemo na TV-u, a obavezno ono, u nedelju, da gledate reprizu, a ko gleda reprizu, neke prijatno nedeljno popodne. Za kraj, legende, žive legende, Niški Žurki, La Campanella, Sale, Kovac i neki moj kum. Ajmo, aplauz, hvala vam još jednom, idemo.
se kiši i sutra će, kaže radio. Loše vreme za nas rajske ptice, malo slatkom šećera zavene. Kad noc stoje, stvari moje lučne, ne računaj na mene, ne računaj na mene. Esma i ja, dva osvojena anđela, 84. se vuče, o moj Bože, kako grozno vreme. Jadno stoje, stvari moje luče, ne računaj na mene, ne računaj na mene. Ipak, lepo je bilo te godine, kiše su stale zbog nje, lale su stale zbog nje, ruže mirisale zbog nje. Računaj na mene, ne računaj na mene.